Pre svega, drago mi je da ste došli, da ste došli u velikom broju. Željko mi je pomenuo da je bilo tu puno prijava i da su baš zadovoljni, odlično, super, dobro. I ono što je malo meni sad da kažem nezgodno, ja mnogo volim da pričam. I sad ja prema ovom vremenu koji imam, ja ću se potruditi da sve spakujem u to vreme. Nemojte da zamerite ako malo probijemo ili ako bude trajalo 2,5 sata i Toma Zraković je trajao okoliko 2 sata i 15 minuta pa ste odgledali do kraja. Samo što ga nećete da plačete. Nemojte da brinete. Ovako da se predstavim prvo, ja sam Miloš Petrović, ovo su moji web sajtovi, moji projekti, stvari koje sam ja, da kažem ovako, na koje sam najviše potrošio vremena u životu, osim fakulteta. Sa time što je ovo danas moj, da kažem, posao, nešto od ovoga je moj hobi, i konkretno Miloš blog je moj prvi blog koji sam pokrenuo 2007. godine, poprilično vremena prošlo, u periodu kada je bilo vrlo malo blogova u Srbiji i eto, nekako sam u tom trenutku krenuo u tu neku priču i krenuo da pišem o web marketingu, taj blog i dan danas postoji, s time što sam ja malo manje aktivan na tom blogu, a onda sam u jednom trenutku na tom blogu koji je bio samo o web marketingu, ja krenuo da pišem o putovanjima, jer sam se malo umorio od ovih web marketing tema i krenuo da prenosim neka svoja iskustva sa putovanja i vidjet ćete posle šta se desilo na tom blogu. A onda sam u nekom trenutku shvatio da je lepo da ja imam poseban blog koji se bavi samo putovanjima, jer stvarno volim da pišem o putovanjima, i onda sam pokrenuo sajt putuj.rs. I u toj celoj nekoj priči najbitniji projekat za mene, koji već 10 godina postoji i projekat od koga živim i koji je moj posao i gde pored sebe imam danas još troje zaposlenih, je sajt wellnessspa.rs, sajt koji se bavi promocijom wellness i spa hotela u Srbiji. Znači jedna vrlo uska niša, 45 vrlo probranih hotela i to je, da kažem, danas moj glavni posao. Ovo, Miloš blog, put.rs i sve neke stvari ostale kad budem pričao su više moji hobi. Hobi su zato što sam ja tako odlučio da budu moji hobi. Svoja predavanja ne naplaćujem, stvari koje se tiču edukacije, stvari koje radim i pišem edukativne tekstove, nikad nisam naplaćivao i to je prosto, da kažem, nešto što onako volim da radim, što je moj hobi. A wellness spa je baš, da kažem, moj posao. I sve se to nekako kod mene prepliče, vidite i sami, tako da danas ću krenuti od neke tri neka rekorda koje sam ja, da kažem, uspeo da oborim na tri različita mesta za neke 3-4 godine, na tri različite platforme. I da dođemo od prvog rekorda. Pomenuo sam malo pre blog i pomenuo sam Miloš blog. Na Miloš blogu tekstovi o web marketingu nikad nisu nešto bili posebno puno čitani. Jer to je edukacija, neka posebna priča, uža priča, tek danas je možda to malo popularnije nego pre. Ali trenutak kad sam ja napisao svoj prvi tekst sa putovanja, i to je sad ovdje vrlo sitno, ja ću vam preneti šta piše, utisci sa letovanjem u Grčkoj, Platanon, Leptokarijane i Pori. Bio sam u Grčkoj, na letovanju, jedno najobičnije letovanje, onako preko turističke agencije, i u tom mestu Platanon, neke stvari su mi se dopale, neke nisu, i ja sam poželeo da to prenesem u blog. To je bio za mene istorijski trenutak, jer sam prvi put u životu napisao tekst na blogu, a da nije imao veze sa web marketingom. To se desilo pre tačno 10 godina. Šta se desilo u tom trenutku, odnosno ne u tom trenutku, u nekom narednom nizu godina? Desilo se da je taj tekst pročitalo preko 150.000 ljudi. To je praktično jedan neverovatan broj. Posebno u ovom podatku ovdje koji stoji, to je podatak da je prosječno vreme provedeno na tom tekstu iznosilo preko 6 minuta. Znači, ljudi su stvarno čitali taj tekst. Evo sad kad bi uključili stopericu i čutali 6 minuta, to bi onako prilično trajalo. Znači, ljudi su stvarno nešto radili tih 6 minuta, ja cenim da su čitali tekst, kad su već bili na tom tekstu. Iskonzumirali su tu informaciju. Nisu se zadržali 10 sekundi, 20 minut, 6 minuta u prosjeku. Tako da cenim da sam ja uspeo ovim tekstom, a to nisam stvarno očekivao, sa jednim tekstom, čije pisanje je trajalo, sećam se u tom trenutku, recimo nekih efektivno 3-4 sata, prenao svoje iskustvo i doživio ovo. E sad vidite ovo ovde, pa ovo ovde, tako dalje. Šta je to? Leto. Leto.
To je sezonalitet, to je leto, to je situacija da se tekst najviše traži u periodu prilike april-avgust i tako iz godine u godinu. I šta se desilo, ja taj tekst nisam ažurirao, nisam se bavio nikakvom dodatnom optimizacijom, taj tekst je otprilike negde ovde doživio svoj vrhunac, ovo negde, ovde otprilike negde već, evo je korona, tako, i tu je već neki pad, i tako dalje. Iz godine u godinu, ako primećujete, polako je to padalo i to je neka realnost kada se nešto ne ažurira, ali opet sa 3 sata provedenih mog vremena, znači koje sam provao da pišem taj tekst, desilo se 150.000 čitanja, pregleda i tako dalje. Sad zamislite da ste vi sa druge strane, da ste vi neki hotel ili neki doktor Giros koji tamo prodaje Giros u tom Platamonu ili tako dalje, da ste bili pomenuti u ovom tekstu, koliko iz tog ugla gledano, koliko je to moglo da znači, potencijalno bi prodali, možda ne baš 150.000, ali možda bi 70.000 Girosa prodali. Svako treće čuje da je neku finu lokaciju koja prodaje Giros i tako dalje. Uglavnom, poenta priče je da stvarno je nešto što stvarno nisam očekivao. Prvi trenutak je otprilike bio recimo negde u 2015. godini i nakon nekoliko godina kad sam ja sabrao, ovde isto postojala neka poseta, ali je bila manja. Pa nisam ubacio ove grafikone jer bi malo bi drugačije to da kažem izgledalo, ali recimo ovde negde u 2015. godini kao ajde da provjerim statistiku šta se desilo sa tim tekstom, ja sam bio u šoku. Nisam mogu da verujem, mislim da je do tada imao već nekih 40.000 pregleda i nisam mogu da verujem šta se zbiva sa tim jednim tekstom. Nisam moja samo 3 sata provedena u tome da sam ja napisao taj tekst na blogu. Drugi rekord, vrlo svež, vrlo svež, se desio na TikToku. Moj profil se nalazi pod imenom Travel Milos i to je već društvena mreža, da kažem isto i Instagram gde sam kao Miloš Petrović, Miloš Petrović Pojano, to su mesta gde se ja deklarišem kao travel blogger. Znači, to je jedna od mojih hobby varijanta. Desilo mi se da je ovaj video doživio preko 200.000 pregleda za vrlo kratko vreme i to je video sa Bajkalskog jezera. Pri čemu sam ja na Bajkalskom jezeru bio pre 2,5 godine, a ovaj video sam objavio čini mi se pre nekih 6 meseci. Znači ja sam malo reciklirao sadržaj, pokupio ono iz telefona što sam uspio da nađem od tih videomaterijala kad sam bio na Bajkalskom jezeru, sve to sabrao, pustio, ljudima je bilo interesantno, mislim da sam pogodio dobar trenutak i da je bila zima. Pa je onda sve to delovalo malo realnije, mislim da bi malo lošije prošlo da je bilo baš preko leta, a ja hodam po ledu na Bajkalskom jezeru. I pričamo malo kasnije i o tome zašto mislim da je taj video uspeo, ali opet je podatak koji i brojka koju nisam očekivao sa time što ako me sad pitate šta bi ponovo volio da se predesi 200.000 pregleda na TikToku ili 150.000 pregleda na blogu, šta mislite, šta bih odobro? Blog. Zato što prosečno vreme koje su ljudi proveli na ovome je to trajanje videa. Možda neko pogleda i 2 puta jer je vrlo dinamičan video i tako dalje, ali jedini efekt koji sam ja sad imao od ovog videa je da je mene na kraju, da kažem, zapratilo, čini mi se, nekde oko 2.500 ljudi i to je, da kažemo, prilike bilo to. Iako je tamo postojao link na mom profilu i tako dalje, ljudi prosto scrolluju, gledaju, idu dalje, nije se desila neka dalja akcija naspram onih 6,5 minuta provedenih na onom tekstu. Opet smatram da je to jedan onako fin rekord koji nisam verovao da će da se desi, a kasnije ću vam reći i neke savete kako smatram da treba i kako treba to sve sprovesti da se i vama nešto slično desi ovako. I treći rekord koji se dogodio za poslednjih godinu dana je preko 500.000 pregleda mog YouTube videa letovanje u Albaniji. Ja na svom YouTube kanalu Miloš Petrović Putu.rs imam 4 videa i ovo je bio 3. video po redu kako sam uploadovao. Prva dva se nisu nešto proslavila, nisu baš nešto bili toliko interesantni, mislim da znam i zašto. A ovo je bio 3. video i on je doživeo za godinu dana preko 500.000 pregleda. 4. video nakon toga koji sam objavio jako brzo je Albanija 2. On ima preko 180.000 pregleda za isto to vreme.
To je u zbiru stvarno jedna ogromna cifra, ali ajde da se držimo ove, neka bude ovih 500.000. Nisam to očekivao, bilo je nekih rezultata zbog svega ovoga, bilo je mnogo komentara i tako dalje, tako dalje. I reću vam kasnije šta smatram da je bio neka vrsta recepta zašto se sve ovo desilo. E, ja sam krenuo prvo od ovih rekorda da vidite da sam radio nešto u životu, da neki tragovi postoje, da neke brojke postoje i da imam argumenta da pričam nešto što će sad da sledi dalje. Da ne bude baš da pričam kao samo neku teoriju, evo, bilo nekih rezultata, pa možemo da krenemo dalje. Ja sam razmišljao na koji način da priđem sa celo ovoj priči, onda kao ajde izvući ću ove rekorde, i onda kad sam izvukao rekorde, kad sam stavio ovako i gledao, kao posebno mi je interesantno što su ova tri rekorda na tri različite platforme, znači blog, TikTok i YouTube. I iskreno da budem, ja bih volio da vidim primer, još da kažem, znam da u svetu postoje primjer, ne znam kod nas da li postoji, drago mi da vidim prosto taj uspeh na više platformi, da se nešto desilo na različitim platformama, jer uglavnom kod nas se ljudi fokusiraju na jednu stvar i pokušavaju sa jednom stvari da rade, što uopšte nije pogrešno, teško je biti na sve strane, ali i sve je, da kažem, neka priča za sebe. Možda je moja razlika u tome što ja mnoge stvari gledam sa stručne strane, jer kao što sam pomenuo, ja se primjerno bavim web marketingom i onda je meni interesantno da sve od ovoga probam, da vidim na koji će način ići itd. Ja godinu dana nisam ništa objavio na YouTube-u, a imam snimaka sa svih putovanja, da to nije normalno. Znači, pun mi je hard diska, nevjerojatno gde smo sve putovali, gde god smo bili, sve što vidite na mom Instagramu, sve imam i video materijale, gomilu. Međutim, hteo bi ja da sednem i da to sve namontiram, a ne bih da to bude samo tek onako i onda to zahteva puno vremena i zato, eto sad moje opravdanje zašto ja kasnije nisam ništa objavio, ali bit će, vidit ćemo. E sad, blog. Da krenemo od bloga, ovako. Letovanje u Egiptu, utisci iz Hurgade. Ovo je tekst koji ima preko 40.000 poseta za nekih godinu dana, posebno od marta do otprilike negde do kraja septembra, poseta je konstantno bila velika, dnevno 200, 300, 400, baš mi onako stvarno bilo iznenađujuće, ali ovaj tekst ako pretražujete Hurgada utisci, Hurgada iskustva i tako otprilike te neke varijante, tekst je na prvom mestu na Google i to je razlog zašto ima veliku posetu. Recept. Šta sam ja uradio? To je znači obiljeno kod mene na sajtu Putu.rs, pre svega. To je bilo moje lično iskustvo. To je bilo moje letovanje. Moje privatno putovanje. Sećam se da je bilo karakteristično po tome što smo se Milana i ja, moja supruga, dogovorili da nećemo ništa da šerujemo na Instagramu. Da bude pravi odmor. I mislim da smo šerovali jednu fotografiju. To je bilo pre tačno dve godine, danas mi je bio memoris kako smo poletili pre dve godine. I po povratku ja sam rešio samo da pišem tekst. Lično iskustvo, gde smo bili, kako je prošlo putovanje, savjeti, potpuno onako iskreni, preneti u tekstu, šta nam se dopalo, šta nam se nije dopalo. Ljudi vole da vide i dobre i loše strane. To sam shvatio još pre 10 godina na onom tekstu koji sam pisao, kada ste bloger i kada pišete, ljudi žele iskrenost. Obavezno, čak i ako je nešto minimalno bilo loše, navedite šta je bilo loše, poverenje drastično raste. Odmah će više da vam veruje. Ja sam ovdje napisao da su Egipćani jako naporni, da mislim van rezorta, što svi znamo, nema šta tu da se lažemo, da smo imali ovo neke katastrofa situacije po onim karnačku u izletištima, kako su prodavci bili naporni. I ljudi vole da budu iskreni, da vide tu iskrenost i da tačno znaju šta ih očekuje. Opšte informacije sam uneo u tekst, sa time što tu ne treba previše daviti ljudi u nekoj istoriji, ne znam čemu sve, ljudi su ipak tu, ne da bi sad čitali celu istoriju, nego da čuju vaše iskustvo, šta se vama desilo, kako je tu vama bilo. Imali smo dogovor da ne idemo puno na ekskurzije, nego da 7 dana baš odmaramo, jer smo u tom periodu kupili, renovirali stan. Međutim, kad smo tamo sletili, kad smo videli spisak izleta, bili smo u fazonu, pa nema šanse da ne izađemo iz rezorta. Kada ima toliko lepih stvari da se vidi i znamo da smo onako bili jako umorni, ali smo svašta nešto interesantno videli. I onda sam ja sve te izlete preneo u tekst i napisao za svaki izlet koliko smo platili, gde smo bili, kako je bilo i to su stvari koje su apsolutno sastavni deo Egipta, koji je u Egiptu bio zna koliko je Egipat interesantan, posebno u tim izletima i da to stvarno vredi obići. Tehnički gledano,
Da li znate šta je interno linkovanje? Linkovanje vaših objava u samom tekstu. Znači, ko piše blogove, ko piše tekstove, u okviru teksta stavlja linkove interne i eksterne. Eksterni linkovi su ka, logično, ka stvarima koje nisu vezane za vaš website. I ja tu najčešće linkujem Wikipediju. Ona je, da kažem, merodavna, volim da linkujem turističke organizacije, recimo turističku organizaciju Egipta. Sada sam pisao tekst sa Krita, linkovao sam turističku organizaciju Grčke, stranice koje su vezane za Krit i tako dalje. Trudim se da ne linkujem, recimo, neko koje, da kažem, potencijalno konkurencija, koje je, recimo, na srpskom već pisao tekst o Kritu, jer u neku ruku mi ćemo se onda kositi na Google, pa ne bi da nekome drugome dajem poene, ali se trudim da linkujem ono što je zvanično. Wikipedija, turističke organizacije i tako dalje. Konkretno, to je eksterno linkovanje. Interno linkovanje je da linkujem stvari koje su unutar mog bloga. Ja u blogu pominjem moje prethodno letovanje, recimo, ili neko putovanje, ne znam, koje je bilo na Tajlandu, sad nema direktnu relaciju, direktne veze, ali ja sam pomenuo da s hrana neke stvari smo videli neko voće koje smo jeli na Tajlandu, linkujem tekst ka tekstu koji sam već pisao na blogu. I to su stvari koje Google voli, najmanje 1000 reči, ne slova, nego reči. Tekst sa Kritom ima 3200 reči, pisao sam ga 4 dana, drugari kojima sam poslao link bili su u fazonu predugi je tekst, ko će ovo da čita, čitaće ljudi koji budu googlali. Ljudi koji budu googlali žele da idu na Krit i njima sve te informacije znače, neće se smoriti jer to je ta direktna ciljna grupa, pa ćemo da vidimo kako prođe vreme, koliko su se ljudi minuta zadržali na tekstu. Ali smatram da najmanje treba biti 1000 reči, do 1500 je neka super mera, ako se otkačite ko ja za Krit, 3200, moglo je da bude i dva teksta, ali nisam hteo da rasipam ovaj tematiku, jer sve je bilo vezano za Krit i onda kad imate Krit 1, Krit 2, diskutabilno, može da bude ok, a i ne mora, tako da sam ja sve to sabrao na jedno mesto. I idealno, nešto što ja retko primenjujem, ali idealno je ako imate neki kraći video, da ste recimo snimili nešto i sad ne mora to da bude ne znam kakva montaža, ali minut i po, tri minuta da imate nečega, nekih kadrova i da to ubacite, bilo da ste embedovali nešto sa Instagrama ili nešto sa YouTube-a, ne mora to da bude neki video koji će praviti sad neku veliku postu na YouTube-u, ali da bude tu. Šta će se desiti? Ljudi će gledati tekst, doći će do videa koji je tu, kliknut će play i da li su na vašem blogu, gledaju video, meri se vreme, Google prepoznaje da su se jako dugo zadržali na vašem blogu i vaš blog dobija dodatne poene i dodatno raste na Google. I to je neki recept da jedan tekst koji napišete sutra bude na što boljoj poziciji i da bude što vidljiviji i da vam se desi upravo ono što se meni desilo. Na osnovu 3-4 sata provedenih u tom tekstu, odnosno stvarajući taj tekst, da dobijete jednu veliku posetu u budućnosti tokom vremena. Ovaj tekst sad pravi fenomenalnu posetu, vidjet ćemo koliko će dugo da živi. Videli ste malo pre da je ovaj tekst iz Grčke, eto nekih 10 godina otprilike napravio da je funkcionisao jako fino i s vremena na vreme nije loše osvežiti sadržaj ili nešto tu još promeniti. Šta je najlošija stvar? Sad pričam znači stvari o tome da recimo pokrećete blog ili ste već pokrenuli ili tako dalje. Najlošija stvar koja može da vam se desi je da pokrenete blog na engleskom jeziku, jer ste čuli da je super biti globalno mislim to pisati na stranom jeziku, i onda pišete o tome kako ste bili u Parizu. Šta mislite, koliko ima tekstova u Parizu koji su na engleskom jeziku? I posebno ako ste tek na početku i taj tekst je kraći, mislim, bukvalno ste ono potrošili vreme potpuno bez veze. E sad, WordPress.com je platforma koju preporučujem ako tek krećete sa blogom i hoćete malo da testirate, da vidite kako će vama da ide, koliko će to vama da legne, da ne morate odmah da kupujete domen, hosting i tako dalje. I sa druge strane, ako ćete ipak da kupite domen, hosting, nešto što sam uradio ja konkretno, ja sam testirao na onom prethodnom blogu, Miloš blog, video da to ide nekako, da se fina poseta pravi, rešio da napravim novi blog. I ovo su savjeti ako pravite potpuno novi blog. Savjet je da
ako da kažem primarno pišete na srpskom, savjet je da kupite .rs domen, nekako ono što ja vidim, kad je sadržaj na srpskom bolje prolazi .rs nego .com, ali nije greška ni ako uzmete .com. Ipak mislim da pretraživači kada pretražujete iz Srbije, malo više, za nijansu više favorizuju .rs. WordPress, ko je čuo za WordPress, nek podigne ruku, ali pre ove prezentacije, ne sad. Ja ne koristim. E, odlično. Znači, WordPress je definitivno sistem za postavku sadržaja i sistem web sajta broj 1, to definitivno. Da li neko zna šta je Joomla? 1, 2, to je to. Joomla je odavno već ove 3. Joomla je odavno, možemo da kažemo, mrtva. Joomla je nekad bila sistem broj 1 koji su ljudi koristili za ažuriranje, postavku web sajta i tako dalje. Onda je to WordPress pregazio totalno, to se desilo otprilike negde 2000. Pa tako otprilike, da, 10-12, tu je negde. I onda je Joomla totalno otišla u zaborav. WordPress je tu definitivno broj 1 i apsolutno ja smatram da ne postoji bolje rešenje. Sad ima nekih instant rešenja koja navodno rade posao, nisam ih probao, možda tu nešto možda funkcioniše. Za WordPress znam da definitivno radi. Yoast plugin, sad ne mogu da idem previše tehnički u sve ove detalje, nisam siguran koliko bi vas to zanimalo, a i poprilično je kurs za sebe. Bukvalno ceo kurs, ceo semestar da slušam, samo o WordPressu. Yoast plugin je dodatak koji se preporučuje posebno u poslednje vreme paralelno sa All-in-One SEO pluginom, koji praktično sve to što vi napišete vam malo daje savete kako da to bolje upakujete, da budete što bolji na Google, što jeste cilj, da vas sutra ljudi lakše pronađu kada budu nešto pretraživali. Google Analytica je moja, da kažem, jedan od omiljenih stvari koje volim da pratim. To je kod koji se doda na vaš web sajt i onda pratite posetu, vidite koliko imate realno dnevno posetilaca itd. Ja onu statistiku koju sam vam pokazao za blog ne bih imao da nisam imao Google Analytica. I nešto što se ne pominje toliko često, a ja to obožavam kao alat i često ga koristim i obožavam da ga pratim, je Google Search Console. To je jedan alat sličan Google Analytici koji se vrlo lako instalira ako već imate Google Analytiku i tu možete da pratite za koju ključnu reč ste na kojoj poziciji na Google. I dešavalo se recimo, ja sam jedno vreme dosta radio izradu web sajtova za klijente i dešavalo se recimo da u toj priči klijenti kažu, recimo evo ja već imam web sajt, treba da radim redizajn, inače ja sam prvi za ključnu reč i onda kaže neku ključnu reč. Ja kažem, a kako znate da ste prvi za tu ključnu reč? Kaže, pa ja stalno kad googlam, ja sam stalno prvi za tu ključnu reč. I šta vi radite? Onda kaže, pa ja klikim na svoj web sajt i proverim da li sam stvarno tu, jesam. Aha, vidite, to se ne gleda tako. Znači, ako vi konstantno pretražujete nešto i stalno klikćete na isti web sajt, taj sajt će vremenom kod vas u vašoj pretrazi da napreduje. Ali ono što je realno, realna situacija gde ste vi zapravo stvarno na Google, vidite u Google Search konzoli i to je najmerodavniji način da vidite u stvari na kojoj ste poziciji. Sad ne bih da vas davim još nekim detaljima, postoje neki razni alati koji SEMrush, SE Ranking i tako dalje, to su neki alati koji se plaćaju i preko kojih možete da pratite svakog dana da li je bilo nekih promjena tih pozicija i to je već neka napredna priča oko SEO optimizacije. Malo je da kažem previše da u ovom trenutku pričamo o svemu tome, ali ko uđe u priču oko blogovanja, pisanja, ima neki website, vremenom će poprilično ući u sve ovo i trudit će se naravno da napreduje na Google. 2017. godine mi se desila jedna fenomenalna stvar, a to je TBX, Travel Blogger Expo, konferencija travel blogera, jedna svetska konferencija koja se te godine desila u Irskoj. Prvo bio sam od malena pod velikim uticajem Arturog Kelca i njihove muzike, tako da mi je onako bila velika želja da posetim Irsku. Ovde se sve nekako poklopilo, imao sam konferenciju, platio kotizaciju, automatski imao pozivno pismo, na osnovu toga svega uspio da izvučem vizu i otišao u Irsku i bilo je fenomenalno. Tamo sam upoznao, znači sve ove ljude koje vidite ovde, to su sve travel blogeri koji su sa različitih strana,
Portugal, New York, ovaj momak iz Kalifornije, Irska i njegova sestra. Ovo je Travel Lemming, možda ste nekad, ako ste nekad čitali neke, ili ako pratite intenzivno strane travel blogere, možda ste nekad na njega naleteli. On je pisao puno pozitivnih tekstova u Srbiji, bio je u Beogradu neko vreme proveo, ja sam to tek kasnije saznao. O Gruziji, ako nešto pretražujete na engleskom jeziku, on je prvi na Google svetski, znači ono, na broj 1, bukvalno, jer je probao dosta vremena u Gruziji, pisao iz Gruzije, mislim da se čak oženio curom iz Gruzije, da treba da se preselio u Tbilisi, skoro smo, Milana i ja bili u Gruziji, pa smo ga ovaj kontaktirali da li je tamo, da li nije tamo. I tako dalje, sad, point ove priče je da su to ljudi koji pišu na engleskom jeziku. Ja sam bio jedini čovjek iz Srbije na toj konferenciji, ne iz Srbije, u stvari sa Balkana, znači nikog nije bilo iz Hrvatske, Bosne, tako dalje, od naših ljudi, da kažem. I kada sam ja rekao da sam iz Srbije, mnogima je bilo čudno, bilo je puno Amerikanaca, 60%, 70% ljudi na konferenciji je bilo iz Amerike. Jovana, ti si bila... Ja sam bila u Montani, u Americi. U Americi, kad je bilo, da. Isto, pokolo kad sam rekao da sam iz Srbije, oni su bili kolo, šta li tražiš ovdje? I tazi su gleda, da li stvarno došla iz Srbije u Montanu zbog ove konferencije, jer ako nisam, bila sam već u Americi. Travel Blogger Expo ima USA, ili tako? Ja sam u North America, North America, da, i Europe. Tako da organizuju konferencije u Severnoj Americi i Europi. I to, da kažem, konstantno menjuju, sad su pravili pauzu oko korona perioda i mislim da će u martu biti u Marbelji. To je... Ja sam zapravo, mene je korona uhvatila na Siciliji, u Italiji, zbog ove konferencije. Ja sam išao na konferenciju koja je otkazana i onda... Ono što je bilo interesantno, meni mislim da ti posle to isto videla, je da svi ovi ljudi ne vode uopšte računa u Instagramu. Znači, mi kod njih bukvalno profili su im kupljeni pratioci, užasan engagement, njima je blog zakon. Kad sam ja rekao da pišem na srpskom jeziku, oni su bili, wow, super, to ti je odlično. Iako, mislim, znam da jeste, a zašto vi mislite da je to super? Kaže, pa zato što ti je konkurencija mala. Kaže, mi svi pišemo na engleskom jeziku ovde i to je jako, jako teško probiti se. E, onda sam upoznao jednog čovjeka koga nema ovde na slici, vrlo smo nešto kratko pričali posle jedne prezentacije. Čovjek ima blog o, pazite sad ovo, kampovanju za porodice na engleskom jeziku. I to je poenta koju sam, da se nadovežem na onu priču kada pokrećete nešto na engleskom jeziku, kada imate pod nišu, pod oblast, kampovanje za porodice. I to možete da kidate ako pokrenete nešto tako. Ribolov na Dunavu, ribolov centralna Evropa na engleskom. Velike su šanse da ćeš tu da se probiješ, super. Osim naspram recimo toga ako bi se pisalo ribolovo, ne znam, na nivou celog sveta ili tako dalje, sad pravim neku prilike ideje. I to je jedini način da uspete na engleskom jeziku. Ako imate tu neku, da kažem, pod nišu, ili ako ste u neku ruku, to jeste pod niša, ako ste posjetili neko mesto koje nije toliko popularno. Ali kad vi napišete tekst na engleskom i kad ceo svet to pretraže, opet će tu biti neki dobri posjeta. I to je jedini način da se uspe globalno i na engleskom jeziku. A pisanje na engleskom jeziku ima puno prednosti, to ću kasnije. Možda sam već slučio? A ne, evo, dobro. E da, odmah ću da vam kažem zašto je prednost pisanja na engleskom jeziku. Postoji nešto što se zove pasivni prihod, a to je da vi imate neku zaradu tog bloga. Pasivno znači pisali ste neko vreme, pa onda ne pišete, ali stiže neki hash. Ovo je Get Your Guide, website na koji ste sigurno nekad naleteli, website za bukiranje turističkih tura, ekskurzije itd. Jeste čuli za ovaj sajt? Niste čuli? Dobro, to je, mislim, sajt je na engleskom jeziku i ima puno potencijala, posebno u ovom domenu, da vi imate neku korist ako pišete blog. Ja sam samo u septembru, preko ovog sajta, sa onog teksta iz Egipta, prodao 4 ture u Egiptu. 4 ekskurzije. Snorkeling, safari i tako još nešto. Samo u septembru. A link sam postavio u septembru. Nisam znao pre toga za ovo. Šta je, da kažem, najveća prednost koja se meni desila? Ja sam analizirao koliko smo mi platili ekskurzije i analizirao sam koliko te ekskurzije koštuju na sajtu Get Your Guide.
I šta mislite da je bilo jeftinije? Na sajtu Dieter Guide. Tako da sam ja u tekstu i napisao da je na ovom sajtu jeftinije nego kod turističkih agencija i to je bio benefit za ljude koji idu u Egipat. I ljudi su verovatno to videli, analizirali, uporedili, shvatili, recimo ja sam računao bi uštedili oko 70 eura da smo preko ovog sajta bukirali, nego da smo plaćali, da kažem, našim agencijama. Jedina razlika je što je ovde vodič na engleskom jeziku. Nekome to smeta, nekome ne. Ako idete na tamo na snorkeling, kupanje, neko, to vas briga. U kom će jeziku da priča ovaj? Sunčate se pola dana. Samo septembar 4. To je SIG sistem, odnosno sistem zarade koji se zove affiliate i topla preporuka za ovo ako već imate blog. Pretragom ćete videti na koliko destinacija oni inače funkcionišu. Evo ovo je izlet koji sam prodao dva puta i mislim da je ovaj bio jednom, još jedan izlet je bio jednom. Tačno u statistici vidite šta su ljudi rezervisali. Imate 20% od ove cene. 20% na 20 eura, to je 4 eura. Dve osobe su išle, to je odmah 8 eura i tako dalje. Samo kaplje, kaplje, vi ste taj tekst jednom napisali. E, TikTok. Sad idemo na potpuno drugu platformu, potpuno drugu mrežu. I videli ste da sam imao 200.000 pregleda. Sad, recept. Kako lansirati video? Ja to zovem lansirati. Jer bukvalno ta neka priča oko TikToka je kao da spremate neku raketu i sad ili će da se sruši odmah tu pored ili će da ode na mesec. TikTok traži jednu ogromnu kreativnost. E sad, može biti i sve to je neka vrsta lutrije. Konkretno, kod onog mog videa koji je doživio preko 200.000 pregleda, ja sam morao da saberem po 3-4 sekunde raznih kadrova, različitih, da držim ljude u priči, da ispod toga dodam tekst i da konstantno pričam u pozadini, da bi ljudima držao pažnju, da bi videli gde sam ja to bio. Pod broj 1 znači video, ovo je video, ovo nije akcenat na stvaranju nekog dugog pisanog sadržaja. Tako da ako imate talenta puno i volite puno da pišete, verovatno ćete više biti u formi bloga. Ako volite ipak da snimate, ako ste u formi videa, onda ste ipak verovatno u ovoj priči. Editovanje je lako, to se meni jako, jako dopalo. I sad kad uporedim ono što Instagram ima sa ovim Reelsom, meni je stvaranje Reelsa malo komplikovanije, jer sam prvo bio na TikToku i sve to radio na TikToku, nekako mi je vrlo lakše išlo. Na Instagram Reelsu mi je to malo konfuznije, da tako kažem. Odabir muzike je bitan, to mi se dopada jako što imate ogromnu bazu različitih muzičkih sadržaja, različitog tipova muzike, možete svašta da kombinujete, možete da vidite šta je popularno trenutno od muzičkog sadržaja, to uklopiti sa videom koji spremate i sad recimo, pošto je vrlo aktuelan ovaj Igra Lignji serija na Netflixu, je gledao neko Igra Lignje? Gledao. Jeste joj gledali do kraja sve? Ne. Još ne. A ne, ne misliš. Znaš to je ubica? Neću reći. Ne moram. Da. Imate onu melodiju sad sa one prve igre koja je toliko viralno sad postala. I onda se tu treba, da kažem, isto i hvatati na te muzičke elemente koje su popularne. Ako imate nešto što bi moglo bude interesantno, to će sve doprineti da taj TikTok video uspe. Konkretno kod onog mog videa ja nisam nešto posebno birao, mislim da sam dodao neku rusku pesmu, onako, random. Znači, uspeh nije zbog muzike. U mom slučaju, uspeh je zato što je kvalitetan sadržaj. Prosto video je interesantan jer sam bio na jezeru i bio sam na tom ledu koji je duo 3 metra i ne može ništa da mi se desi, ali ljudi me uvao kako ja podam po ledu. Forma može da bude i drastično kraća. Samo da vidim da. Znači, Travel Miloš, moj profil, vidjet ćete video koji se zove Ovo je u Crnoj Gori. To je video koji je nekih 15 sekundi, 20. I to je samo jedan kadar prelepog pogleda
gde ovako krećemo od jednog stola i sa nekog sedmog, osmog sprata prikazujem plažu na jednoj lokaciji, vidit ćete na TikToku gde je tačno. I to je bilo wow, zato što ljudi vole taj element kad se odjednom nešto pojavljaju, nešto, neki lepi predeli, kad je to nešto lepo, vrlo lako za editovanje jer je to samo jedan video. Ja sam samo preko toga dodao tekst, gledajte do kraja da vidite, da saznate gde je ovo i tako dalje. I vrlo, vrlo bitna stvar su hashtagovi. Oni hashtagovi koji su, da kažem, kod mene nekako radili, makar taj, to lansiranje, hashtagovi su tu da bi lansirali, da bi nekako krenulo u nekom pravcu. To su TikTok Srbija, TikTok Balkan, putovanje i konkretno neki hashtag sa naravno nazivom tog mesta koje ste šerovali. Sad ja pričam za travel, za travel priču. I ono što je ovde bilo specifično i kako radi, da kažem, algoritam kod TikToka, to je jako bitno, TikTok pusti taj video određenom broju ljudi. Zavisno od hashtagova i zavisno on prepoznaje, on tačno TikTok prepoznaje da li je taj video stvarno putovanjima, da li je how to, da li su mačke, šta god. TikTok prepozna šta je u samom videu i plasira video ka ljudima koji inače to vole da gledaju. Velika prednost je što plasira ka ljudima koji uopšte nisu vaši pratioci. I TikTok je tu najzahvalnija trenutno društvena mreža, moram da priznam pored YouTube-a. YouTube je takođe, pričat ću posle o tome, vrlo zahvalan zato što gura sadržaj ka ljudima koji vas uopšte toliko ne prate, uopšte vas ne prate, ali im je takva potencijalna vrsta sadržaja interesantna. Zavisno kako će ljudi reagovati, kako će, koliko će dugo gledati, da li će odgledati više puta, da li su lajkovali, pravi se engagement, pravi se to povezivanje, pravi se broj lajkova, gleda se odnos broja lajkova sa time koliko je ljudi odgledalo video i ako TikTok prepozna da je to imalo smisla, samo krene da gura taj video dalje i onda je to ono što se desilo meni, 200.000 pregledanja ljudima, to bilo interesantno. Bitno je da od početka taj video bude, sad je na pameti engleska reč, ali da bude hvatajući, catchy, da bude ovaj, takav da odmah privuče ljudi da žele da ga gledaju do kraja. Ima tu puno failova. Imam videe koji je došao do 363, tu je stao. Evo ga rekord, 178 pregleda, tu je stao. Ali tačno znam zašto je stao. Stao je zato što sam ja 3 minuta proveo da pustim taj video, čisto da pustim, šta će da se desi, ljudima nije interesantno toliko. I dobro je da sprovodite te eksperimente, da probate, niko neće da vas kazne što ste, samo nemojte više od jednog videa dnevno, pustite jedan video danas, jedan video sutra i desit će se to da jedan video toliko krene, da drastično krene i onda kreću ljudi da vas zapraćaju i tako dalje. Ovo, sad opet kažem 200.000 pregleda, samo sekunda. Ono što, već sam pomenuo kako funkcioniš algoritam, ovo sam ja napravio screenshot sa desktop računara, zato vas možda zbunjuje, možda niste vidjeli ovakvu formu TikToka, nisam sa telefona, znači gledao, pošto sam na računaru spremao prezentaciju. Znate da postoji for you i following. To su dva taba koje možete da gledate, for you i following, kad ste na TikToku. Šta je tu sad karakteristično? Following su svi oni ljudi koji ste vi zapratili. Međutim, TikTok funkcioniše tako da vas uvek baca na for you. For you je sadržaj onih profila koje vi ne pratite i to je zapravo tajna, da kažemo, TikToka i onoga kako vi možete da uspete, zato što je nekako uvek akcenat na videu koji ljudi i uopšte profila koji vi ne pratite. TikTok vas nekako uvek baca da otkrivate nešto novo, nešto novo, nešto novo. Kao da ste na Instagramu non-stop u Explore feedu. Kao da ste non-stop u onom delu za sadržaj koji vi, za profile koje vi inače ne pratite, nego su neki potpuno novi. To je tajna zapravo šta se tu zbiva. E sad, sve to ima jednu manu. Mana je ta da definitivno ljudi malo vremena provode u ovom following. Tako da ovi ljudi koji vas zaprate, nemojte da očekujete da će biti kao na Instagramu, da su nekako stalno tu i da vas stalno prate. To je vrlo specifično kod TikToka. Ali baš zato TikTok daje šansu svim onima, novim, da kažem, ljudima i novom video sadržaju i tu možete u ovom trenutku, ako imate recimo 30 dana koje želite da potrošite sada na neku društvenu mrežu, ja apsolutno smatram da je to u ovom trenutku TikTok. A verujte, svuda me ima i svašta problem.
osim droge. E sad, ovako, ovo je Lost LeBlanc, odnosno Christian LeBlanc. Ko je čuo za Christiana LeBlanca? To je, po mom mišljenju, najpoznatiji svetski travel bloger. Mislim, bloger i videograf i mislim, multimedija čovjeka ima svuda. I on je svoju popularnost izgradio na paralelno, da kažemo, na blogu, YouTube-u i Instagramu. I dugo ga nije bilo na Instagramu, jer je krenuo da drži kurseve kako postati travel influencer i još neke stvari oko stvaranja sadržaja itd. I kurs mu ide odlično i prosto zapostavio Instagram. Ima dosta veliku zaradu na tim kursivima. I dugo ga nije bilo, postovao je stvari dosta unazad itd. I jedan dan je objavio ovo. Objavio je svoje planove. Meni se kod njega jako dopada što je nevjerovatno čovjek iskren. Šta on to na drugom, kakvi su mu planovi, šta, mislim, stvarno je onako fenomenalan čovjek, nije zatvoren, vrlo je otvoren, mlad je jako, mislim ima 25-26 godina, mega veliku popularnost ima globalno gledano, i on je rekao da će u narednom periodu svaki dan postovati po jedan video na TikToku. Ovo je, samo da znate, ovo je pre dva dana objavljeno, znači vrlo, vrlo sveža priča. Dnevno će objavljivati po jedan video na TikToku, svoju arhivu će pretraživati i objavljivat će najbolje travel trenutke. I rekao je da je TikTok platforma koja u ovom trenutku najviše nagrađuje, da kažemo, svoje kreatore. Inače, TikTok, za ljude koji naprave preko 10.000 pratilaca na TikToku, u okviru TikToka postoje, mislim da je creators.tiktok.com ili otprilike nešto tako adresa, zvaničan program u kome možete da se prijavite i da budete dostupni brendovima da vas kontaktiraju preko platforme TikTok. To je vrlo, da kažem, ovako jedna lepa stvar od strane TikToka. Ja sam probao da se prijavim, ali je bilo pozorno, ne može, ti imaš samo 3000, mora to još da raste i tako dalje, jer oni pa gledaju globalno, ali drago mi je da tako nešto postoji. E sad, TikTok u turizmu, pošto pratim domaću turističku scenu i konkretno, da kažem, najvećim delom pratim hotele, apsolutno mogu da tvrdim i da garantujem da je hotel Palisa Zlatibor prvi hotel u Srbiji koji je otvorio TikTok. Ja mislim da je sigurno više od godinu dana, međutim, da kažem, to je za pohvalu. Ali ono što nije baš za pohvalu je da je to oni za godinu i kusur konstantnog postavljanja videomaterijala, oni su došli samo do nekih 212 pratilaca, i to baš i nije za pohvalu, pošto su konstantno prisutni, ali definitivno se nisu baš prilagodili TikToku kakav TikTok treba da bude. Mnogi sad od nas dolaze na TikTok posle Instagrama, inače o Instagramu će danas biti najmanje reči od svega, ne znam da li ste to očekivali ili niste, ali mislim da o Instagramu toliko ima sadržaja danas da vredi čuti neke druge stvari. Oni su nekako preneli tu praksu koju su imali na Instagramu, preneli su na TikTok, ali TikTok traži da budete nekako zabavni, morate da budete, ne morate baš da igrate. Ja sam mislio da je TikTok samo neko igranje, ali ne morate da igrate, ne morate baš da džuskate, ali mora da postoji neka dinamika, neka interakcija, nešto što je interesantno. Uvek kada vidite na TikToku da neki video ima ogroman broj pregleda, gledajte to sa neke onako objektivne strane, zašto taj video ima puno pregleda, šta se tu desilo, koji je to razlog? Vrlo ćete lako da prepoznate kad budete ogledali video, možete zato što je smešan ili interaktivan ili edukativan. Ja sam u šoku koliko ima kvalitetnih edukativnih stvari na TikToku. U šoku sam, znači provedem sat vremena na TikToku i budem fazon, wow, imam neke nove ideje za biznis, za marketing, za investicije, fenomenalno. Naleto sam na neku ženu koja u Americi bavi se prodajom nekretnina, i priča o tome kako, bukvalno recept, kako da kupite malu nekretninu pa da izdajete, pa da od nje napravite veću itd. Nevjerovatno onako u minut. Ljudi dele znanje, nevjerovatno je šta sve možete da saznate novo. I ovo mogu da kažem, znači pohvala što je prvi hotel koji je krenuo. Konkretno za moj projekat Wellness Spa RS, mi smo otvorili TikTok pre nekih 6 meseci, Spa Hoteli je username, ali imamo samo dva objavljena videa, to sam ja nešto testirao i opet se video sam ono što sam i očekivao da
da je potencijala ima. Znači, jedan video, mislim da je u startu otišao 18.000 pregleda. Ono što primećujem je da u odnosu na Instagram, na TikToku imate više hejterskih komentara. Na Instagramu je to nekako manje, a na TikToku ljudi otvoreno hejtuju. Ja mislim da je jedna od strategija na TikToku da vi malo hejtujete te ljude, koliko god ovaj savjet zvuče čudno, ali tu se pravi neka komunikacija i onda cela priča onako malo raste, kao na YouTube-u kad su ljudi onako slobodni dostavljaju negativne komentare, toga ima i na TikToku, ne kažem da je to pravilno, ali ljudi vidjet ćete, ako pratite malo detaljnije, vidjet ćete da su ljudi na TikToku nekako malo slobodni. Mislim da je malo drugačija ciljna grupa, ali potencijal je ogroman. Da, ja mislim da je to prvenstveno zbog ciljne grupe. Da, i verovatno je takva ciljna grupa krenula da bude primarna na TikToku, ali u posljednje vreme kada čujem od ljudi oko sebe ko je sve na TikToku, ko prati TikTok, mislim da stvarno preuzima, ne mogu da kažem da će preuzeti primat Instagramu, ali paralelno jako bitna mreža i sad je trenutak da uhvatite voz, što bi se rekli. Ovo je pozitivan primjer, izuzetno pozitivan primjer. Iz ličnog iskustva naše marketinške agencije znam koliko je teško voditi profile zubarima. Ovo je neverovatan primjer, znači medalja, stvarno apsolutna medalja, mislim su iz Beograda, nisam siguran. Dental Clinic Cvijanović, oni su se tako prilagodili TikToku, jeste videli nekad, jeste naletali nekad za njih? Da. Toliko su se prilagodili TikToku da je to fenomenalno i zabavno i dođe vam da odete kod njih i da odradite sve zube. Ovaj kliker je, eto. E, sad šta je kod njih što sam primetio samo, da ovi glumci, mislim su glumci, to su ovi zubari koji kod njih rade, sad vidim da su se svi navukli i svako otvorio TikTok za sebe, to sam slučajno naletao. Ali stvarno jedan nevjerovatan primjer i vidite samo broj pratilaca, za 71.000. Inače, doći do 71.000 na TikToku i na Instagramu, to je sad u ovom trenutku nebo i zemlja. Znači, zato kažem, mislim da je 6 puta lakše na TikToku sad doći do pratilaca nego na Instagramu. Posebno ako ste ovako zabavni i vidite ove brojke, 300.000, 90.000. Ne vidite odatak? Apsolutno. Aha, znači recimo sad vidjet ćete, znači Dental Clinic Cvijanović, to vidite gore. Da, ko ima TikTok istražit ćete pa ćete vidjeti i detalje. 300.000 pregleda, recimo jedan od videa. Sad, ne znam, možda su pinovali, možda nisu. To su da ove neke popularnije videe stavite na vrh, ali ovo je uglavnom fenomenalno. Dođe vam da ih pratite svaki dan, oko ovo da su neka serija. Možda je tome pojenta. YouTube. Pomenuo sam za ovaj video, znači preko 500.000 pregleda. Sad ću vam reći šta se dešavao iza scene. Isto neka vrsta recepta, šta, koji sam ja to mađioničar da mi treći video prođe tako dobro. Mislim, vjerojatno nisam nikakav, ali desilo se nešto što se zove momentum. Momentum je taj da smo mi sa prijateljima, ovo ovde su dva ranca belji skanca, ili pratite na Instagram, dva ranca belji skanca. Išli smo zajedno u Albaniju, dogovarali smo se da li idemo, to je bilo ono prošla godina, korona, ne može nigde da se ide, u Albaniju može. Mi nešto ušli u priču, mi bi kao bila na javi išli, da li bi oni išli bi oni, ajmo super, ajmo malo, držamo jedni drugima strah, probijamo led, pa kako bude. Bilo je jako lepo, bilo je jako fino i ja sam nekako onako usput kao malo snimao, ništa posebno u formatu YouTube-a kao da sam znao, ali kao ajde neka bude takvih snimaka. I kada nam je bio pretposlednji dan letovanja, ja kažem ljudi, hoćete da, pošto oni vole da pričaju u kameru, što bi se reklo, hoćete da mi sednemo i da mi snimimo, da mi pričamo kako je nama bilo, gde smo mi to bili, kako smo prošli, naše iskustvo. Oni su naravno rekli, može, nema problema, naš četvoro sjeli ispred kamere, sa druge strane kamere je inače bio, nazvat ćemo ga kamerman, blog, odnosno Van Dometa, youtuber, ne znam da li ga znate, dobro, Candy, nekim je poznati kao Candy rapper, on je bio sa druge strane, on bio je dobro, pošto on se nama kasnije priključio, on je bio tu da isprati kameru, da li je sve u redu, ovo je snimano običnim mobilnim mojim telefonom, Xiaomi Mi 9, wide, malo je mutnija slika, uglavnom, zvuk nije baš idealan, i sad mi pričamo, ja sam samo, to je najlakše kad radite montažu, ja sam radio montažu u programu Filmora, ja sam pustio, znači u pozdini taj kanal kako mi pričamo
i preko toga sam samo letio, znači malo mi pričamo, malo ja ubacujem one snimke koje smo usput snimali i ljudima je to bilo interesantno. Šta smo mi pogodili? Taj moment, trenutak da se priča o Albaniji, da je povoljna, ljudi kreću da istražuju, da pretražuju, posebno po YouTube-u i mi smo tu prvi video koji, da kažem, ima smisla. Stavio sam dobre hashtagove, koji su tu bili Albanija, letovanje Albanija, bezbednost u Albaniji i tako dalje. E sad, video ima preko 500.000, 537.000, ovaj pre neki dan podatak. Objavljen je krajem avgusta, prošle godine. 30% komentara su nacionalističko-hejterski komentari. Zašto? Zato što YouTube, slično TikToku, kad objavite video, on nepogrešivo, prema onome šta je sadržaj, koji su tagovi, taj vaš video gura ka određenim ljudima, daje predloge, bacim kao notifikaciju, related video kada gledaju neki drugi video i tako dalje. YouTube je neverovatno zahvalan sa te strane. I on nas je pogurao, pošto mi pomenimo Albaniju, pogurao nas je malo i ka ljudima koji verovatno u nekim nacionalističkim stvarima gledaju nešto i tako dalje. Tako da ima raznih komentara, hvala na komentarima, jer su ti komentari podigli gledanost videa, svega ima, i meni je interesantno što je na početku da li letovati u Albaniji kao naslov, a onda imate komentare koji samo ostavi komentar, ne. I onda znate, nije ni gledao video, nije ništa, sam, ne, nikad, samo komentar, nikad u životu, nikad, i tako dalje. Ovo, nema veze, engagement raste, 3500 lajkova, 643 dislajkova, nema veze, može. Ovaj, interesantno je da je Milan Kendi van Dometa, koji je nama tu bio kamerman, on je tad se malo snimao u skadru i tako dalje, on je ne u skadru nego u gde smo bili, snimao je Drač i Valonu, da. I on je posle to na svom kanalu objavio pred početak leta, znači objavio je stari sadržaj, mislim niko ne zna da je star sadržaj, to spremio i mislim da je on dostigao možda blizu 400.000 pregleda. Ovo je fino stopio video, fino je stavio slične tagove nama i onda smo svi tu nekako povezani, ko gleda naš video, related video je njegov, ko gleda njegov vidi related video naš i tu smo se nekako, da kažem, fino pokrili. Tako da, apsolutno smatram da je YouTube-ov algoritam isto fenomenalan i da je to sadržaj koji se itekako gleda, itekako i mislim da će YouTube da bude sve popularniji, ja ne znam, televizija, gledanje televizije definitivno pada i to treba imati definitivno u vidu i to je, da kažem, neki recept, eto šta smo mi radili, šta sam ja uradio, malo oko montaže, nikakva posebna montaža, ali sadržaj je bio savjetodavan, korisne informacije, realan prikaz, pogodili smo taj trenutak i sve je, da kažem, prošlo poprilično dobro. E, delim sa vama nešto što YouTube rekao da ne smijem da delim sa vama, ali ja delim. Nemojte nikom da pričate, ovo ćemo, ne moramo da smutimo, nema veze, pa može. Neće da istražuju, a bit će šerovano na YouTube-u. Nema veze, sve okej. Okay. Ovako, ja sam imao 90 pratilaca na ovom YouTube kanalu kad sam pustio video. Samo na osnovu ta dva videa, znači ovaj video i video koji je bio naredni, ja sad imam oko 2300 pratilaca. Koji želim iščekuju da ja šerujem još nešto, a mene godinu dana nigde nema. Ovo je najveći skok koji se desio, to je bilo već ovo je leto, kako je išla gledalost, tako, ovo je prikaz kako su ljudi zapraćivali kanal, ovo se desilo preko leta najveći broj i sad ovde je već, ovo je posebno kad je ono bilo PCR, ne može više da se uđe u Albaniju i tako dalje, ljudima je to prestalo da bude interesantno, očekujem naredne godine da će opet da se gleda, ne očekujem da će da se gleda toliko merom, jer sad ima još videa, sad ove godine mnogo ljudi bilo, puno ljudi je šerovalo videa, raznih interesantnih videa ima, neće biti toliko gledano, ali okej. Okay. Ovo je moja zarada za od 1. marta. Od 1. marta do juče. Ovaj video je meni doneo $56. Ja zadovoljim, što bi se rekao. Ovaj, obzirom da eto jednom namontiran, puštan video, to je onaj pasivni prihod, ovo je prihod koji imate od Google oglasa. To nisam pomenuo, ako imate blog, možete kroz blog da imate zaradu od Google oglasa. To nisu velike pare, to je eto, kroz neki duži vremenski period, evo otprilike negde ovde da je krenulo možda više u aprilu i tako dalje. Nešto se desilo, imamo dokaz, imamo realan primer,
evo, nešto se desilo, vidjet ćemo šta ću ja raditi dalje sa videom, imam puno materijala sa svih putovanja gdje sam bio, ali vreme je tu malo tesna kategorija. E, baš smo pri kraju, tako da polako, polako spremite pitanja, a ja ću samo ovako jednu laganu klasifikaciju za kraj. Jako je teško da kidate na svim kanalima, na svim društvenim mrežama, na svemu što postoji. Zašto? Zato što nismo svi talentovani za sve. I znam ljude koji apsolutno ne žele dodir sa spoljnim svetom, u smislu da budu viđeni, ali jako vole da pišu. Jako lepo pišu i prošle su lepe stvari i super pišu i odlično. Blog je tu fenomenalna kategorija i mogao bi da bude Instagram, je li tako? Ima ljudi koji ne žele da pričaju, koji ne vole da pričaju, ali vole da pišu, ok, blog i fotke na Instagramu mogu to da pokriju. Ili neki video bez glumca. Snimamo nešto. E, tu sam otprilike ja, ja sam nekako od toga krenuo. Blog i Instagram su tu meni bili sa fotografijama broj 1. E, sad YouTube, možete da nešto snimate, ali onda morate nešto preko toga da pričate, da bi to malo, da kažem, bilo interesantno, ili da ste baš vi u kadru i da vi pričate, ali to onda znači da volite, što bi se narodski reklo, da pričate u kameru i volite da budete malo viđeni i ok, postoje ljudi kojima YouTube lagano ide. I to vidite po ljudima koji imaju puno, puno subscribera i puno pregleda na YouTube, prosto ljudi vole da pričaju i tu su prisutni. Nismo svi stvoreni za YouTube. Ja stvarno ovako vrlo teško vidim sebe na YouTube i kad sam sebe gledao na onom snimku, bio sam u fazonu, svaka ti čast, nema više. Možda montiraš, ali nemoj da se snimaš. Inače, imam ja i ovaj digitalne priče kanal na YouTube-u gde kao pokušavam da sve ove stvari koje vam ovako pričam, da nešto i snimim i malo edukativno, ali mi mnogo teško ide jer mi je mnogo lepo kad vas ovako sve vidim i kada pričam ka ljudima, nego kad kuću uključim kameru i gledam onu kameru i gledam onaj zid i nekako nije to ta inspiracija. Prosto mi je ovako mnogo, mnogo lakše. TikTok, smatram da je on u ovom trenutku mini YouTube, potpuno jedan mini YouTube, akcenat na videu, interesantan algoritam. I Instagram u ovom trenutku, ako nemate puno pratilaca, želite da ih imate puno, mislim da je Reels, ona kopija TikToka, jedina stvar koja može da pravi razliku. I tu je na Instagramu jedno veliko zasićenje i tu je najteže probiti se, što nam je potvrdio i Christian LeBlanc, koji je rekao da se polako, da kažem, prebacuje na TikTok. I ovo je bukvalno njegova rečenica, da Reels u ovom trenutku najviše pravi razliku. I ako obratite malo pažnju, ljudi kojima, da kažem, nekoliko profila koje pratim i koje sam primetio da imaju neki rast u posljednje vreme, imaju rast velikim delom zbog Reelsa, zbog videa koji postavljaju u formi Reelsa. Ja tu nisam stručan mnogo da pričam, zato što ja sam pustio samo jedan Reels do sada na Instagramu i to je to. Ovo su korisni linkovi, jer ćemo nekako možda poslati ljudima prezentaciju ili nešto, hoćemo, da. Onda ćete pred krajem prezentacije imati ove linkove, ne znam koliko će biti vidljivo dobro na YouTube-u, možemo da ih ostavimo u samom opisu. To su neki dodatni, da kažem, tekstovi, moje iskustvo i savjeti koje sam pisao na osnovu svih mojih primjera i tako dalje. Tako da sam se maksimalno potrudio da spakujem sve u sat vremena. I ono što sledi su vaša pitanja za koje se ja nadam da ih ima.